U sljedeće tri emisije vidjet ćete intervju koji smo obavili krajem 2009. godine sa ministarkom za telekomunikacije i informatičko društvo Jasno Matić. U iscrpnom razgovoru dotakli smo se niza bitnih tema kao što su recimo digitalno opismenjavanje populacije, e-government ili uvođenje digitalne televizije. U prvom delu razgovora akcenat je stavljen na 2009. godinu i šta je sve urađeno na polju telekomunikacija. Mi smo uglavnom ovu godinu posvetili pravljenju različitih strateških dokumenata. I za sektor kao što je IT, ja zaista verujem da to jeste jedno od ključnih pitanja, da mora da postoji jasna strategija i jasan akcioni plan koji prati strategiju kako bi svi oni u sektoru koji se njima bave na različite načine znali šta mogu da očekuju. Država ima veliku ulogu u ovom sektoru i određuje glavne pravce i dinamiku investiranja, a i donošenjem zakona omogućava ili onemogućava različite delatnosti. S te strane je za nas bilo dosta bitno što smo doneli te papire, što su svi mogli da vide šta će se raditi, a i na planu sprovođenja projekata imali smo nekoliko uspeha, to je pre svega ova elektronska sednica vlade. I naš plan je sada da na taj dan svake godine vidimo gde smo stigli i šta je ono što se u zemlji uvelo. Bitno je da je taj najviši nivo izvršne vlasti sada postao mnogo zainteresovaniji za IT, znači za informacione tehnologije, i to sve generacije ministara i sa različitim prethodnim iskustvima su zaista postali korisnici koji su ne samo verni nego i zainteresovani i koriste sve te mogućnosti koje sada imaju koje pre nisu imali. Nije bilo teško da se naviknu, interfejs je zaista dobar i jednostavan i omogućava da ako ne želite da se unosite, da naučivši tri klika možete da se služite sistemom. A onda su ministri polako počeli da koriste mogućnosti da pregledaju dokumentaciju mnogo detaljnije nego što je to bio slučaj kada su imali papirno na gomili, da obeležavaju različite stvari, da prate pripremu sednice, znači da gledaju materijal unapred. A ono što je sad posebno zgodno, da mogu da gledaju materijal unazad. I ta arhiva se polako i puni, ona će se puniti i unazad, znači onim materijalima koji su pre bili razmatrani, i to je zaista jedna zgodna stvar. Ono što upravo ovih dana počinje i mi ćemo za iduću sednicu, iduće nedelje, poslednju ovoj godini, prvi put poslati materijal u elektronskom obliku. Do sada se materijal slao fizički i samo se razmatrao elektronski, a sada evo spuštamo stepenicu niže. Tu je i prvi zakon koji smo mi doneli, zakon o elektronskom dokumentu. Evo, upravo ovih dana završavamo, ja očekujem da pre nove godine potpišemo i podzakonska akta, čime se kompletira taj okvir. Završava se i rad na ostalim dokumentima, to su uredba o kancelarijskom poslovanju, novi zakon o upravnom postupku i to će za par meseci zaista stvoriti sve ono što je neophodno da se elektronski posluje potpuno isto kao i papir. U međuvremenu su i različite institucije počele da koriste elektronski potpis koji smo krajem prošle godine konačno dobili u životu, ne samo na papiru, i taj broj usluga raste. To stvara i jedno tržište za kompanije u IT-u koje mogu da nude svoje proizvode i dobro je da se institucije države pre svega interesuju da takve rešenja nabave. Godina je bila teška za našu industriju. Ono što se prvo iseklo kada su se sekli troškovi, bili su troškovi za IT. I slično bili u našoj državi. Kod nas se desio još i jedan gori, da tako kažem, pomak, a to je ova dodatna taksa od 10% na mobilnu telefoniju, gde je država rešila da optereti sektor koji je do sad kod nas bio izuzetno uspešan. Već sam kraj ove godine je bolji nego što je godina bila inače. Svi su rešili nešto da nabave od para koje su uštedili i same kompanije kažu da ipak godina se završava malo bolje nego što je počela.